Pozdrav grobari, dobrodošli u novi podcast Crno-bela magija. Sa nama danas Predrag Popović Pop. Pope, hvala na odazivu i dobrodošao na podcast. Hvala na pozivu i bolje te našao, bolje vas našao. Hvala puno. Evo ovako, počet ćemo od nekog stanja koje je iz najbliže prošlosti, poraz košarkaša sinoć u areni. Kako gledaš na ostatak evroligaške sezone i kakve su nam šanse za korak dalje? Ha, juče najveći utisak su ostavili grobari, pošto je jedno pola sata do 45 minuta, pola arene i više od pola ostalo i pevalo i kada gubiš ja ti pevam. Bio sam među njima i to mi je nekako utisak. Nije mi žao, mislim, žao mi je što smo izgubili, ali mi smo izgubili od jedne mašine. Šta će biti, nemam pojma. Šta god da bude, prošlu i ovu godinu smo nekako, sam kako tako zadovoljan, iz prostog razloga što mislim da su nas košarkaši razmazili, da smo mi puno očekivali, a da je realno stanje ovo. Odlaskom Lesora i Egzuma najviše, pa onda Papa Petro, onaj mali Jan Madar, koga šiša, nekako smo izgubili na tim pozicijama, celu sezonu nas prate povrede, pa onda je, evo, Naneli se vratio, ali još nije u ritmu, što se kaže, Zekle Dej je otišao na sahranu svog oca, nije tu, i njegovih 10-12 poena sinoć bi nam mnogo značilo, bilo bi egal. Olimpijakos već rasprodata arena, nadam se da ćemo dobiti, posle nam dolazi, to jest idemo u Albi, dolazi na Valencija. Trebalo bi, e sad, šta će biti posle, igramo promenljivo, šta god da uradimo, ja sam srećan, i ako Bog da da Željko ostane, a da će Bog sledeću godinu i ovo na novo i i verovatno ta treća sreća da bude, eto tako. Jeste, ja vjerujem da i ove sezone još ima puno toga da se može odraditi. A reci mi, što se košarkaškog kluba tiče, znamo gdje smo negdje bili prije dolaska Ostoje i te 2017. i sad evo drugu sezonu smo dosta konkurentni u Euroligi, a opet klub, odnosno igrači ili predsjednik nailaze na neke osude i u nekom smislu to ipak nije dovoljno. A kad pogledamo gdje smo bili do prije par godina, ogromna je razlika. Pa, ja mislim da je u pitanju ljubomora najviše, što se tiče tih osuda. Ja ne znam koga misliš, na komšije, i ove ljude koji su mislili da će Zvezda biti bolja ove godine, njih je stigla karma, a ovo sve što nam se dešava sa strane, to je neverovatna ljubomora. Ja sam pričao s jednim prijateljem koji navija za Zvezdu i pohvalim se kako smo ostali 45 minuta ranije, duže posle utakmice. Kao, koji ste vi degenerici? Kao, nismo mi degenerici, burazeru, to što vi nemate i nikad nećete imati ovo, to je vaša stvar. I onda sam tu zaključio da tu ima ljubomore dosta. Mislim, zaključio sam to i ranije. Inat se stvara zbog te ljubomore u navijačima Partizana i taj inat može nekada bude odlična podrška svoje ekipi, da to može da eksplodira u nebesa, što se tiče, ne znam, stanja na tabeli, Evrolige i svega toga. Nadam se da se me razumeo. Jeste, Partizan je, to sam samo htio spomenuti, Partizan je stvarno dosta na marketinškom planu napredao. Ja živim u Njemačkoj i Njemci, recimo, koji nisu toliko košarkaška nacija, kada vide obeležja Partizana, vrlo, vrlo brzo to prepoznaju i pozdravljaju. I to je vjerojatno isto jedna dobra stvar što se napretka kluba tiče, kako u rezultatskom, tako i u marketinškom smislu. Reci mi, evo, sve više se priča o produženju ugovora Željka Obradovića i Ostoja je to
na neki način za medije potvrdio. Reci mi koliko je važan Željko Obradović za Partizan i koliko bi Partizan, ne daj Bože, bio lošiji bez Željka Obradovića? Gledaj ovako, neko mi je, skoro smo pričali baš kao šta biste vi ako nema Željka, pa 100% ne bi prestali da volimo Partizan. Ali Željko je neko, mislim, Željko je najbolji trener Evrope, ljudi. On ima u toj njihovoj kući ili Euroligi ima svoju kancelariju, on ima 9 titula iza sebe. Željko je neko ko voli Partizan, ko je dobrovoljno došao tu. Željko je lokomotiva, Željko je Partizan i mi smo Partizan i nekako smo se sjedinili. Mislim, siguran sam da je stav grobara takav, pa i da izgubimo sve do kraja, mi ćemo ostati a vodimo Željko i Partizan. Ali postoji i Meni sledeća malo. sezona. To je isto jedan proces, jer i na financijskom nivou smo mi ispod polovine, ako ne i pri dnu, što se budžeta tiče, a rezultati su bolji od dosta klubova koji imaju puno puno veće budžete od nas. Ali bude mi neka žao kad na društvenim mrežama vidim i nakon nekih utakmica gdje se treneru koji ima toliko uspjeha bukvalno nameće šta bi on trebao da radi. Tu mislim i na navijače Partizana ili one koji se bar tako predstavljaju. To je Znaš onako kako, malo bez možda veze. ti kažem, nama je te društvene mreže su nekako kanal za naše frustracije. Ljudi koji u principu u životu ništa nisu radili, napredovali, iz kuće samo pišu neke poruke. Ja ne želim da budemo grobari internet. Želim da naš dođi na 10 utakmica zaredom, pa onda imaš neko pravo da kažeš nešto. Ja sam u areni svaki put i slušam ljude i sve to, i svi smo mi treneri, znaš. Ja u nekom momentu s onog mesta odakle pratim Partizan, mislim da bi dao 40 koševa. Nije to tako. Nije lako igrati za Partizan. 25.000 ljudi konstantno. Trebaš da daš neki svoj maksimum, da te neko ne osudi. Mislim, društvene mreže, pravo ti kažem, i ne znače toliko ako si normalan u glavi. Znaš, ako si labilan, ti ćeš da ulaziš u komentare sa ljudima. Znaš, neko, možda su i namešteni neki ljudi, pošto znamo da botova ima mali milion, možda on ne navija za Partizan, možda navija za nekog drugog, možda, znaš, i onda pravi tako, unosi razdor i nervozu, te društvene mreže znaju da pocepaju samo celu atmosferu da naprave na lošu. Opet kažem, ne treba da se obaziremo, treba da bodrimo Partizan, da budemo pametni, jer trenutno smo sami protiv svih. I treba da se ujedinimo. A ako mi između sebe šaljemo jedni drugima poruke, pa ja dobijam milion poruka, šta si doveo ovoga, koga si doveo, pa ljudi, mislim, niti ja tebi mogu da hranim porodicu na taj način, niti ti meni. Svi radimo svoj posao. Vreme je kako je tako, moramo budemo strpljivi, obasjaći, ogrejaći. Osim Željkovog ugovora, koji je ipak, rekao bih, broj jedan, druga stvar za koju se Partizan ove sezone bori i sve više se o tome priča je ta A licenca Evrolige. Mislim da je taj Željkov novi ugovor takođe jedna bitna stavka koja bi mogla tome doprinijeti. Sa A licencom bi dobili ozbiljnu financijsku injekciju dugi niz godina zbog TV prava. I kako ti gledaš na to i da li misliš da je to realna opcija? Pa znaš kako, s obzirom šta se sve dešava u svetu i kakva je ta neka igra, to više nije ni sport, znaš, meni je stvarno nemoguće da moram spomenem i komšije, prvo nas, pa komšije, pravimo buku, znači u dve utakmice bude 50.000 ljudi, a ovamo neki London Towersi se konkurišu da uđu. Nemaju veze sve, mislim, ni ne znam da li imaju gledalce, možda imaju,
iako je London Towers, ne znam, tamo gde je Pera Božić trener, ja mu želim svu sreću. London i Paris, sad ne znam E, koji su London, pa bili to. mislim, znaš, Alba, onda par ovih pri dnu, ekipa koji čak nemaju ni svoje navijače, nego neke babe i dede. Ne treba i babe i dede treba da gledaju košarke, ali mislim ovu energiju, mislim da ove dve ekipe mnogo više znače Evroligi, ali to mislimo mi. Evroliga očigledno ne misli. Tako čim se borimo za te neke licence, zamisli da su ruski klubovi ovde. Gde bi bilo mesta, za koga? Znaš, tako da treba da iskoristimo šansu, a licenca ja bih voleo da je dobijemo, jer smo zaslužili. Mislim da smo zaslužili. Mislim, sad financije ili ne, to oni znaju, s time ne bavim. Meni je nekako bitno da se lepo osjećam, da imam utisak sutra dan, kao što sam imao jutros posle jučerašnje utakmice. I ako izgubimo, nije sve tako crno, pobedit ćemo sledeću. Mi nismo navijači rezultata, mi volimo Partizan. Znači, juče je bilo glava na glavu, nije moglo se diše. Svi smo gazili jedne druge, gazili jedni druge, ali smo opet samo navijali i davali energiju. Sad, što nismo prošli, nismo. Mislim da je koncentracija bila u pitanju i ovi su ozbiljna mašina. Poenta priče da, ja ne znam koliko traje ta licenca, nisam se nešto ni raspitivao, na godinu, dve, tri, ili je svake godine se menja, nije ni bitno. Bitno je da mi punimo. Molim? Mislim da je 5 godina minimalno. Pa dobro, Nisam eto. znam da je više godišnja. Ali mislim da treba, ako je dobijemo, da pokažemo ko smo i šta smo, bez pritiska. Kad igra, ti, ja i ti sada pričamo pod pritiskom, ne bi bili najbolji. A kamoli oni Naravno, koji igraju. to definitivno. I mislim da je najbolji primjer, ako si već spomenuo atmosferu, mislim da je najbolji primjer Žalgiris, pošto ja bi njihovu atmosferu izdvojio kao onako posebnu što se tih evroligaških timova tiče. Reci mi kako gledaš na rasplet ABA lige u kojoj ove sezone rezultatski možda nismo bili na nivou, ali i dalje ništa nije gotovo. Videli smo da je sinoć budućnost kiksala, tako da je drugo Jest. mjesto realno. Pravo da ti kažem, ABA liga je bi imala nekad nekog smisla, što se tiče ulaska u neki veći, viši rang. Sad mi je dobra kao, eto, da se izmerimo gde smo i ko smo između naših rivala. Opet moram da kažem, mi igramo taj gust raspored, igra i Crvena zvezda, doduše, ali nekako imamo tu neku nesreću da uvek igramo u neko nezgodno vreme i da nam dođe ekipa koja, brate, ja igram protiv Partizana pred 15-16.000 ljudi. I mislim da je njima više stimulans ta publika nego nama. Naši su umorni, treba im odmor. No, Ali mislim da nije definitivno, bitno i ali da budemo četvrti, da ćemo to isprašiti na svoj način. no, to definitivno imamo samo taj minus, da kažem, da ćemo vjerovatno u finalu, ako Bog da, igrati tu petu utakmicu, ako se bude igrala sa rivalom pred njihovim navijačima, ajde kažeš da je to jedini neki minus, ovo ostalo je mislim više manje otvoreno. Ali mislim da imamo kvalitetniji tim, tako da ako bude forma na nivou i igrači na nivou, ne bi trebalo ipak biti nekih problema. Mora mnogo se poklopi u toj cijeloj priči, znaš. Ja radim ceo život svoj posao, pa pogrešim kad je najbitnije, znaš. Neki put. Jeste, iz ove perspektive to još daleko, može se još x stvari promijeniti i uticati na i rezultat i sve ostalo, tako da ali da imamo realne šanse da uzmemo ABU, to definitivno. Iako se i medijski nameće već lagano ta priča A da medijski se Partizan nameće sve da mi uništava, nemamo uništava. pojma da... I to je baš problem. Ali to je već dugo tako. To je to što se tiče košarkaša. Sad ćemo malo na
fudbalski klub. Počet ćemo od početka sezone i tog nekog nevjerovanja u fudbalski klub. Po meni jednog od najboljih prelaznih rokova fudbalskog kluba na ljeto i Duljaja koji je uz pomoć svojih kontakata napravio jednu respektabilnu ekipu. I onda dolazimo do situacije gdje na početku to niko nije vjerovao, a kada smo bili prvi na tabeli, onda su svi vjerovali i sad opet niko ne vjeruje. Kako ti gledaš na generalno ovu sezonu? Pa, ja nešto, nije da nisam vjerovao, ako se sećaš, ako si gledao među prvima u Partizanovom podcastu, sam rekao da treba podržimo Igora Dulja i tu ekipu, jer su sami, pošto naša uprava definitivno nema pojma, nema legitimitet, ne sme niko ništa da kaže, kad pobedimo neku priču, kad je dobra priča, onda se busaju, nisu tu kad izgubimo, ne štite nas, fudbalere i svoju priču, nije samo dati plate ako kasne namaknuti pare, nego ti kompletnu logistiku moraš da radiš. Mislim da ova dvojica nisu sposobni za to, pogotovo predsednik Vučelić kao je otišao pa se pojavljuje. Meni to vređa inteligenciju, verujem i tebi i svim navijačima Partizana. Dulje je krenuo kako je krenuo, pomoću svojih kontakata, da, Dulje se čekuje igrače, bune se neki ljudi kao kako može to trener da radi, pa kada uprava ne pošalje da se sačeka igrač, ko će nego trener, tako? Mnogo drvlje i kamenja se baca na celu tu ekipu, sad zašto što su kiksali. Sve vreme su mi govorili čekaj, čekaj, videćeš, čekaj, videćeš, bit ćemo prvi za 5, 6, 7 bodova. Biće, znaš, jel nešto neko zna ili su mnogo vidoviti. Na kraju se ispostavlja tako. Radnički, to jest Napredak Kruševac se pobedio, svaka čast. Svaka čast. Ali, imamo problem suđenje i VAR soba. Ne radi svoj posao kako treba. Secka nas, što bi rekao Rade Bogdanović, sudije umeju vrlo dobro da neprimetno rade svoj posao. Vlad, ali vrlo pokvaren, to je bilo dobro. To jeste, ali nije samo on, i ovaj protiv Napretka, bio je faul pred Partizanom gol, znaš, to direktno utiče na igru, ko zna kako bi se okrenulo, možda bi tu bio bod i ovamo bod, ne bi sa Zvezda bežala toliko. Znaš, ja imam jednu, pričam s jednim udracem, tako da kažem, i on kaže, Popi, šta se ti sekiraš, valjda treba da vidiš šta se dešava, saglaš te stvari. Kaže, u Barceloni izgubi Barcelona, u Španiji izgubi Barcelona, izgubi Atletico, izgubi Real Madrid, u Italiji izgubi Milano, izgubi Napoli, izgubi i Atalanta, svi ti neki njihovi velikani, i Inter, u Nemačkoj izgubi i ovaj, i ona, i Borussia, i Bayern, i Dortmund, i sve to, samo ovde jedan klub ne gubi. I tako je bilo posle, znaš, Zvezda rekorder u pobedama, Zvezda rekorder u penalima, ali opet da ti kažem nešto, moram da skinem kapu. Imaju upravu, koja na koji kakav god način zatvara sve ili ne zatvara ništa, nego jednostavno imaju sreće, jel da? Kad je bio Bahar, ja sam se začudio kako se sudilo, brate. Sad mi je sve smešno. I onda, kažu mi kao, ovaj sudija rekao nije bilo penala, ovaj sudija rekao nije Partizan oštećen, pusti me tih sudija koji su ono, ja sam ga pozvao i rekao sam mu, evo ti ćeš da kažeš to, i to je to. Međutim, to se kaže i onda jedan deo javnosti kao, pa rekao mi sudija, brat. Pa koji ti sudija rekao? Ali, moram da kažem, obasjaće, ogrejaće, doće neku našu poziciju, pa će isto tako se ponaša kao i mi, da bude revoltirani, frustirani. Ali ja Dulje, ja želim da vidim da ostane ovde, njemu u junu ističe ugovor, ne znam da li su mu ovi produžili. Mi smo imali sreće što naša uprava nema pojma.
moram tako da kažem, ne može nikom ništa da kaže, da zamoli, da odradi, kako god, šta god. Mi smo do pre ne znam koliko godina igrali bre protiv Manchester Uniteda i nadigrali smo ih ovde. Je li tako bilo? Ali se, ali, se, ali se i u tom evropskom, što se Evrope te tiče, odnosno evropskom koeficijentu, eno, vidjeli smo Milojevića poslije derbija gdje je on onako rekao da na neki način je htio reći da zbog Zvezde toliko srpskih klubova igra Evropu i to mi je zasmetalo, ne zbog njihovih uspjeha, nego što... Tako je, tu mi je zasmetalo prije svega zato jer se zaboravljaju svi uspjesi Partizana dok Zvezda nije igrala prvo pretkolo kvalifikacija nekih. I tu se stvara, oni imaju jako dobru moć manipulacije i što se sudija tiče sudijske komisije i što se tih medijskih stvari tiče. Mislim da je Srbija jedina država gdje je najbolji sudija koji sudi prevažne evropske utakmice, ne može suditi najveći derbi srpskog fudbala. Ja ne znam kad se Partizan bunio da ne može da igra ovaj sudija ili onaj sudija. Oni malo, malo pa se bune. Ali, to što je rekao trener Milojević, on je to prvi rekao i to su svi preneli. Mi posle možemo da obrišemo dupe s tim. Mi grobari. Jer su to rekli i to ti je to i kao i sad onda mene neko ubeđuje koji pratim Partizan i vidio sam da je onim dostignućem u Ligi konferencija došlo, ti bodovi su prevagnuli da Zvezda igra direktno u Ligi šampiona. Je li tako bilo? Da, tako. I to niko, to je sramota reći, očigledno, znaš. Mnogo je stvari prirodnih i neprirodnih protiv Partizana. Meni je žao, to su grobari u bojkotu. Druga bi priča bila da nisu. Da, ja iskreno, lično, mislim da i taj bojkot ništa nikakve rezultate nije donio, ali tako je kako je. Ali je zanimljivo što se uprave Partizana tiče da bilo koja sudijska odluka od vječitog derbija, od napretka, odnosno faula prije njihovog gola, od onog penala na Takiju, od nekih sitnih grešaka u Lučanima, da apsolutno niko iz uprave na ovaj ili onaj način, osim Kralja, koji je komentarisao sudiju derbija, nema apsolutno nikakvih saopštenja, ničega. Čak su izbacili jedno saopštenje, pa na kraju su to povukli. Jeste, da je lažno. Ali, ma naravno, da, ja se ponadao da istine i da skinem kapu i da kažem hvala Bogu. Reci mi samo, ajde da kažem, Igor Duljaj se sam nešto kad ima priliku kaže na konferenciji za štampu, no, jel svi prenose. Ivica Kralj, gde to rekao? Ko je to preneo? Portali? Ja sam pogledao jedan portal ili dva možda. E, pa to, o tome se radi. Opet ću citiram Radeta Bogdanovića. Nama grobarima izgleda ostaju samo društvene mreže jer nemamo mesta nigde da se pojavimo. To je istina. I zanimljiva je ta stvar da se uvijek kroz te društvene mreže ili kroz medije forsira priča kako su svi ravnopravni, a onda recimo imaš Kralja koji radi komentarisanja suđenja dobije 6 mjeseci suspenziju, a imaš recimo saopštenja nekih drugih klubova i to nekoliko saopštenja gdje niko... A šta ti to govori? Pa sve je jasno, naravno, ali ne znamo da iz kog razloga se forsira ta priča ravnopravnosti ako je situacija više nego jasna. Pa, jer sam ja znam, ja znam dosta navijača Zvezde koji jednostavno prihvaćaju da je to tako, odnosno potvrđuju da je to tako. Jer bukvalno znam mnogo navijača Zvezde koji neće da idu na stadion. Jer mislim... Koji menja jutarnji program kad se predsednik njihov KK-a pojavi. Koji ne gledaju... Pa mislim, znam ih. I kažu, jadni vi, šta ja znam, naš... Nismo mi jadni i nama se neke stvari vraćaju. Znaš, samo što mi nismo bili ovako transparentni. Znaš, ovde je... To ipak nije bilo na ovom nivou. Nije, sigurno. Jeste bilo, ali nije na ovom nivou. Ovde je tako kako je...
Znači sad je samo na nama da taj inat ide do kraja, da budemo tu, da podržimo naše igrače što se tiče košarke, fudbala, pa i rukometa i svega, da ne damo da vide da smo tu. Jer mi ako dignemo ruke, ovi iz uprave pa fudbalskog kluba, ne mogu ništa da urade. Meni samo nije jasno da oni su svesni da ne rade ništa. Svesni. 6 godina, ako sam dobro, 6 godina, 6 sezona nemamo titulu i bukvalno niko za ništa ne odgovara, niko ne daje nikakva objašnjenja i jednostavno sve prolazi kao da se ništa nije ni desilo. A... najveća tragedija od svega. A pomenuo se rukometni klub Partizan, pa eto da najavim, sljedeće sedmice u jednom od idućih podcasta će gostovati kapiten rukometnog kluba, pa eto malo više i da saznamo informacija o tome. Reci mi, derbi, kako rukometa ste... i odbojka, ceo ovaj sportsko društvo i odbojkaški klub isto, Janjića trenera pozdravljamo i on je isto entuzijasta i... A da, jer meni, recimo što se našeg sportskog društva tiče, mislim da su previše fudbalski klub i košarkaški klub u toj nekoj javnosti, koliko je to moguće, dok ovi neki drugi klubovi, to jest drugi dijelovi sportskog društva nisu toliko medijski eksponirani, pa eto, ja sam kontaktirao rukometni klub i dobio pozitivan odgovor, tako da biće mi drago da eto ljudi koji možda manje znaju o tom rukometnom sektoru, nešto više saznaju. Reci mi, kako si vidio derbi i kako je tvoje mišljenje o daljnjoj borbi za titulu? Derbi sam video da su odigrali Cigani bolje, ali opet ljudi ne znaju niti žele da čuju, i ovo nije pravdanje, da je Saldanja igro povređen, Zahid igro povređen, da je Sveta imao jedan trening pre derbi, i Taki je bio povređen, igrali smo s onim što možemo i na način koji možemo. Opet kažem, sudija Pavle Ilić, je tako, je odlično odradio svoj posao, iako je Zvezda bila bolja. On je na Kvarnu uticao svetsku igru, par futbolera mi je reklo, čak i tamo, pošto mi prenosimo kao radio ovaj derbi, kom je Ciganin, ja sam Grobar, prenosimo atipično, onako dva navijača šta vide, su mi rekli da je postigao taj nivo da ti ne smeš da napadneš nekog Zvezdinog igrača, ćeš dobiti karton. Slovanje igrača. Siguran crveni karton za Hwanga nije sviran. Sad zamislite na 2-2, ali tako? Da je Hwang dobio crveni karton. Na 2-1. Na 2-1. Jel na 2-1? Još gore. Na da. 2-1. Ili... Da je Hwang dobio crveni karton. Šta i kako? Nije. Utakmica ulazi u potpuno novi kontekst. Odnosa snaga. Jasno. Severina dobija... Smešno je. I... Ajde, eto, ja sam to baš pričao sam dosta ljudi. Ajde da kažemo i da je Severinin crveni karton opravdan. Ali ako je to tako, onda je Hwangov crveni karton još više opravdan koji se nije desio. Tako da ako se ovamo dao žuti, nisi smio jednostavno Severini dati. Ali, gledaj ti sad ovo, ne samo to su dve, ono, na 2-1 da dobiti Zvezda, dobiti crveni karton, menja se situacija cela. Cela. Ali je sudija Pavle Ilić sve to odradio. On pomera živi zid na 11, 12 metara, 16, koliko ga je pomerio. Kalulu se buni, pita šta radiš, on mu daje legitimno zbog prigovora. I ovaj više ne sme ništa radi, dobit će drugi žuti. I okej. Okay. I šta se desi? Svi se slože i onda odjedan put javnost kaže nije bilo nikakvih grešaka, ovaj dečko je budućnost srpskog suđenja. Ti mu daješ nagradu za lopovluk. Fudbalski savez... Izvini, Fudbalski savez i sudijska organizacija
u principu pokazuju da im više niko ništa neće verovati i da su jako potkupljivi i da kada se bude okrenula situacija nekada, nikada neće biti ispravni, jer će ih tad oni neće voleti, a ni mi, jer znamo šta su nam radili, ali ćemo se zezati sa njima. Znaš, nama je futbol u Srbiji rasturen. Tako je. I mislim da je Fudbalski savez Srbije jedina organizacija u srpskom futbalu koja je toliko loša da je na nivou i Partizanove uprave futbolskog kluba. Mislim kluba da Partizana, to... Partizan čak možda i malo bolje organizovaniji. To je reprezentacija je najbolji. Imamo šampiona 6 godina koji bukvalno nije izbacio jednog igrača na nekom ozbiljnom nivou, i to dosta govori. Duljaja smo već spomenuli. Dulja je nakon ove dvije utakmice onako baš na, ja bih rekao, ozbiljnijem udaru kritika. Ja iskreno uvijek to kažem da on je meni, za mene, legenda Partizana i neko ko jednostavno mora ostati u Partizanu. Kako kroz društvene mreže, tako i na ovom kanalu, ipak imam utisak da dobar dio navijača Partizana ne misli to. Pa imaš dobar deo navijača Partizana koji, kako da objasnim sad to, eto, ne dele svoje mišljenje, nego dele tuđe. Jednostavno, možda tako da ovaj, čuli su od nekoga koje čuo od nekog influencera nešto. Na što već postaje i prelazi nekako, nikako da se mi i preko društvenih mreža ujedinimo, znaš. Pusti se informacija, ljudi su lakomisleni i to ti to. To sam taman sad htio da te pitam. Da li misliš da na to, ta mišljenja dijela navijača, utiče i taj medijski pritisak, pa ja ću reći medijski rat protiv Partizana u globalu, a i fudbalskog kluba? Ne, protiv fudbalskog kluba je nekako sračunato sve i sve se radi bez bilo kakvih navijača, sa društvenih mreža, i mislim da tu nema pritisak, a da oni dodaju, samo da olivaju ulje na vatru, opet ti kažem, nemoguće je da dođe protiv Napretka u radni dan, u 5 sati, u Špicu, u Beogradu, sa kišom, gde je gužva, i dođe 10.000 ljudi i svi daju podršku Duljaju. I onda 20.000 napiše neku lošu priču. Nije to baš tako. Ja mislim, možda je ovo pretjerano što kažem, ali mislim da Duljaj u ovom momentu, iz razloga, odnosno situacije u kakvoj je fudbalski klub, ima jako bitno značenje za taj klub, pa ja bih rekao skoro na nivou Željka za košarkaški klub. S obzirom na situaciju, opet ponavljam, u kakvoj se nalazimo i upravu, jer mislim da je Duljaj neki posljednja odbrana fudbalskog kluba da to ostane na nekom ozbiljnom nivou koliko toliko, dok se vremena ne promijene. Pa Dulje je stao na put nekim, nije htio da dovodi stare igrače, nije htio da povratnike za kombinacije, a jednostavno mislim da smo imali dve prodaje sad jake posle Duljeja, da će Saldanja vredeti mnogo, dove Zahida koga je hteo Manchester City, koji igra odlično, Kalulu će se proda dobro, dobro imamo Kastilju, jeste ono na poznanici, ali dosta dobro, naš Ivica Kralj je doveo golmana. Ima dosta materijala i dobro, golman u Saldanju, ajde da kažemo, mislim da je Jovanović, pa možda u zadnjih ne znam koliko godina, ali sigurno najbolji transfer, ulazni transfer Partizana. Izvini, ko je juče branio protiv Rusije? Petrović. Ko? Petrović. Petrović, ovaj mali što brani u Chelsea, on je, mislim, da je branio Čukaričko. Aha, dobro. Dobro. Ali mislim da je juče, moje mišljenje, ali koga šiša za moje mišljenje, trebao brani Jovanović.
Jovanović nije bio ni, on nije ni na spisku. Ma znam ja da nije na spisku, znaš. Ali, ali vidio sam da ga je, da ga je Crni Dragan, tako ga ja zovem, spomenuo kao da ga, da ga prate. Da, ali, da. Ali vidjet ćemo, ovaj, vidjet ćemo šta će biti, ruku na srce, konkurencija što se golmana tiče sigurno, sigurno jaka, ali je ovo bila neka dobra situacija ako ništa da ga se pozove u, u reprezentaciju i da mu se da šansa i kao igrača iz domaće lige i tako dalje. Međutim, više, nije se desilo. Više nego neki drugi. Ja reprezentaciju vodim zbog tih igrači, to su igrači reprezentacije Srbije. Ja reprezentaciju ne pratim zbog selektora Dragana Stojkovića, pogotovo sad posle ovih izjava. Ne želim da bilo kakvu bunu ja sad tu nešto protiv njega, ko voli, voli, a ovo je moj lični stav. Ovaj, i tu ti se pokazuje odakle Partizan na prvom mestu. Ti kao selektor treba se kažeš svaka čast da jedan takav klub bude na prvom mestu, bravo za srpski futbol, to je moje mišljenje, a ne kao odakle ovi, pa ja meni šta, čekaj, stani, evo vam sve. Ja kažem, on, imao sam neke diskusije privatno gdje su mi ljudi rekli kao šta očekuješ od zvezdine zvezde nego takvu izjavu. Ja se apsolutno slažem da ako je Dragan Stojković Piksi javna ličnost i nekoga to pita, da je u redu da on to kaže, ima pravo na to. Ali sve dok je funkcioner Fudbalskog saveza Srbije i selektor reprezentacije, jednostavno ne smije tako nešto izjaviti. Ja uvijek kažem, i da je sutra Savo Milošević selektor reprezentacije, i da to isto, tako je, isto vrijedi, jednostavno si funkcioner saveza, a u tom savezu, odnosno reprezentaciji, su i igrači ili navijači Partizana i Zvezde i bilo kojeg drugog kluba, međutim to ne dolazi baš ovaj... dolazi, nego i kuši bole, brat. To bole, ima nekih problema. Ne. Zadnja tema za kraj, ovaj, sinoć poraz od Rusije 4-0, ja bih rekao onako, bratski su nas isprašili. Kako gledaš na uspjehe ili rezultate reprezentacije i šta očekuješ od reprezentacije na Evropskom prvenstvu? Evo, ovako, bit ću realan, mislim da je prestrogo sudija u prijateljskoj da osudio crveni karton. Mislim da bi možda bilo egal ovako ipak s 10 igrača, ali opet i kažem, mi smo ta reprezentacija Srbije koja igra A ligu nacija, plasirala se na svetsko, sad na evropsko prvenstvo, s 10 igrača ne bi trebalo primiti toliko golova, onda je Rusija baš dominantna. Bilo je par slika onih pozicioniranja odbrane koje je bilo ono kriminal, znači zonska liga nivo bukvalno. Sve se razumemo mi šta pričamo. Ovaj, video sam da mnoge reprezentacije uigravaju u prijateljskim utakmicama svoje ekipe, uigravaju. Nekako sam stekao utisak da su kod nas eto čisto pozvani ljudi, ne bili se možda prodali negde da im piše. Ili možda grešim, a moguće, ili da ovaj, eto da bi se nekom fudbalskom klubu izašlo u susret, eto imaju nekog reprezentativca, ili da proba igrač. Bila je okosnica reprezentacije, do Portugala smo igrali savršeno, posle Portugala kreće pad, nemamo nikakvu, nije mi to ništa posebno. Opet kajem, do Portugala smo igrali fenomenalno, bilo je nešto svežine, htenja, znanja, šuteva, ništa na silu, nego je to teklo. Sad mi se sve čini da igramo nešto na silu, da nemamo ideju. Šta je problem tu, da li do selektora ili do igrača? Ja sam negde, kao Gelsenkirchen, Engleska, mojima da ih, ono, ne znam, da pokažemo zube, bude x neki, možda i dobijemo na neku. I posle jučerašnje utakmice, aj ne, mnogo je rano, ali vidjet ćemo posle Kipra, gde smo mi i šta smo. Da li idemo kao izletnici, jer meni se više da prostiš, uf, ne mogu se izražavam tako,
samo da prođemo grupu, samo da, ja, s ovima možemo ih, s ovima, da jedan put, da kažemo, je, ljudi, imamo da pobedimo neko. Mi već računamo finale i polufinale ko nas čeka, a nismo ni taj neki prvi korak, što ti kažeš, pobjeda, kamoli prolaz grupe i tako dalje. Znači nisi ni grupu prošao, mi smo bukvalno već pisali kako nam je raspored u polufinalu svjetskog prvenstva. A igramo sa Englezima, sa Dancima i sa Slovencima, koji su trenutno sve tri ekipe bolje od nas, u boljoj formi. Ne da su bolje, ali... Slovence se dosta podcjenjuje, ali Slovenija ima selektora koji je ozbiljan, ozbiljan stručnjak. Matijaš Kek, koji je već sa Slovenijom bio na svjetskom prvenstvu, koji je u Hrvatskoj ligi sa Rijekom, sa nekim mizernim budžetom osvojio ispred Dinama, znači ozbiljan, ozbiljan selektor koji može možda i neke nedostatke svog tima izostaviti. Njih sigurno ne treba podcjenjivati, pogotovo ne mi koji puno više pričamo nego što radimo na terenu. Sve se slažem. To moglo biti samoubistvo ako se to napravi. Nikola, samo uzmi u obzir, mi smo se plasirali na ovo evropsko prvenstvo. Jedva. Na sreću. Ali možda je jedno od najlakših grupa koje su bile. Apsolutno. I to je, znači imao si Mađare bukvalno kao jedinu respektabilnu reprezentaciju u evropskim okvirima, a umalo da izostane to, čak njih Bugare nismo ni dobili kući u zadnjoj utakmici, to je nevjerovatno nešto, ali dobro. Nadamo se nekim boljim vremenima i Partizanu i reprezentaciji. Pope, hvala još jednom na odazivu i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala što si mi pozvao. Dobro te želim i sve najbolje. Obasjaće, ogrejaće. Ako Bog da. Pozdrav. Ćao.